Sa njom je engleski lak, lak, lak. Znaćeš ga i kad je mrak, mrak, mrak. Zato se samo opusti, u avanturu se upusti. Zdravo dečice, hello there you guys. Ja sam vaša teacherka Jovana. I am your teacher Jovana. I am very happy and very glad that you are here with me today. Ja sam veoma srećna i veoma mi je drago što ste vi sa mnom ovde danas. Nadam se da ćemo mnogo da uživamo i mnogo da pevamo. See you soon and let's get down to business. Pre nego što počnemo, hvala vam što ste ovde. Spremni? 3, 2, 1, let's go. Sada ćemo imati specijalno uključenje u program. Prvo prcato uključenje. Dolaze nam Tigar, Tigarković i Pomoranđić da podele svoja iskustva. Znate, njima je engleski baš izazovan, ali su odvažni u svojim pokušajima, kao što ćete i vi biti. Pitaju me, da li mi je engleski zaista toliko težak? Samo da vam kažem, nikad ne mogu da znam da li je chicken ili kitchen. Dokle više? Dokle? Ja nekako izađem na kraj sa tim chicken i kitchen, ali šta ćemo sa slovima koja se pišu slično, čitaju slično, sve slično, a ništa nije tako. Jako sam zbunjena. Kao na primjer jam. Kažeš jam, to piše G-E-M. To znači dragulj. Imaš također i džem koji se piše J-A-M, a znači pekmez ili džem koji mažeš na hleb. Ništa mi nije jasno. Sada ćemo imati specijalno uključenje u program. Dolaze nam Majmunko istraživač, Piratko Piratić Pira i Sirena Marina. Njihov zadatak danas jeste da nam objasne zašto je ponekad izazovno za dečicu kada treba da pričaju. Hajde da vidimo. Hej, Majmunko! Kome to zove, da, koji je istraživač? Zdravo, ovdje je istraživač tičerka Jovana. Drago mi je da te čujem, tičerka. Kažite mi šta želite? Pa htjela bih da vas pitam, ako može naravno, da mi odgovorite zašto se ovo dešava. Zbog čega se dečica često zbune kada tek počinju da uče engleski jezik? Jasno mi je. Sada ćemo da pronađemo odgovor. Piratko! Majmunko, u čemu je problem? Hitno dolazim sa pitanjem tičerke Jovane istraživača. Zanima nas, zašto se dešava ovo maloj dečici? Zbog čega se dečica često zbune kada uče engleski jezik? Pa znaš, to je malo, zanimljivo pitanje. Mislim, nije teško. Objasnit ću vam sve. Hajde pođite za nama vamo. Sirena Marina! Došli smo ovdje jer nam treba tvoja pomoć. Da, kažite, izvolite. Tičerku Jovanu zanima, zašto se ovo dešava dečici? Zašto je engleski tako težak? Jasno mi je. Da pojasnim. Verovatno je teško zato što treba da se nauči phonics system. To vam je, pa da kažemo ovako uprošćeno, način na koji ću govoriti određene glasove i određene reči. Tako, kada naučimo phonics system, sve bude mnogo jasnije. Sada nam se pridružuje tičerka Jovana. Ona će nam dati primjer od kog će vas još više zbuniti. Ali engleski je pun pravila, pravilčića i pravilo od pravila. Inače je veoma lak. Hajde da se malo igramo sa rečima. Imamo reč grass, koja počinje sa slovom G, letter G. Imamo reč koja počinje sa slovom G također, reč gentle. Ali mi drugačije se čitaju. Hajde da vidimo. G, grass, G, gentle. Prvo ću koristiti glas G, a druga G. Zanimljivo, zar ne?
Da li se već osjećate zbunjeno? To je sasvim u redu, ali svaka čast. Hej, ti učiš strani jezik. Wow! Vreme je za malu vežbicu. Hajde da vidimo koliko vi znate. What is your name? And how are you today? What is your name? Kako se zoveš? My name is Jovana. How are you? Kako si? I am sleepy. Ja sam pospana. A sada je vreme za alfabet! Znate li da u engleskom jeziku postoji 26 slova, aka 26 letters? A, B, C, D, E, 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 F, G, H, I, J, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kako vam se čini engleski do sada? Nadam se da nije mnogo strašan i radujem se vašim porukama, a uvek nam možete pisati na naš mail ili na Insta profil. Drago nam je bilo što ste bili tu, bilo nam je divno kao u snu. Dođite nam često na ovo isto mesto, učit ćemo engleski baš vrlo vešto. A pošto se danas prvi put družimo, bila sam malo blaža. Sljedeći put obavezno spremite sveske i olovke, učit ćemo phonics system i malo ćemo, da kažem, detaljnije pričati o alfabetu i naravno o načinima na koji se možete predstaviti nekome. Hvala vam puno i vidimo se!